Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Moje ime je Milan B. Popović, sa nama je Marko Miranović Despot, multimedijalni umetnik. Marko, dobro došao. Hvala, bolje vas našao. Marko, kada je započalo tvoje interesovanje za knjigama, epskom fantastikom i muzikom? Prvo da se zahvalim na gostovanju i na pozivu, a i drugo da pohvalim kanal, jer vi ste jedan od retkih kanala koji je ugostio Davida Vartibedijana u poslednje vreme i nisam imao prilike da čujem gotovo 25 godina njegov glas. Ne u realnosti, već u prvoj nekoj emisiji, tako da zaista pohvale i primetio sam, pošto pratim, nažalost, sve što nam je ostalo u ovom trenutku su YouTube kanali. TV program je u katastrofalnom, bukvalno katastrofalnom stanju i vaše emisije koje napravite, ne samo ti, nego čak i veliki broj drugih YouTube kanala koji nisu tako nisu gledani, možda imaju 1000 pregleda, ali imaju sjajne emisije, mnogo bolje koje danas možemo u Srbiji zateći na TV-u. Nažalost, takva je situacija, ali moramo da se borimo. Tako da, no, nije prvi put da gostujem na YouTube kanalima, bili su neki jako popularni koji su imali po 100.000 pregleda, ali nije bitno da li ima 1000 ili 100.000. Mislim da je bitna poruka koju pošaljemo. Sad što se tiče tvog prvog pitanja, da, to je jedna zanimljiva priča odrastanju tokom 90. godina, to početkom prvoj polovini 90. godina, kad sam se zainteresovao za sve ovo. Verovatno ta interesovanja su bila i spontana, i pre ovoga su bila, ali jednostavno, jednom prilikom sam rekao, nije epska fantastika i heavy metal, ili metal uopšte, rock muzika, nisam ja nju našao, ne više našla mene. Kao da je to tu bilo i čekalo, na taj trenutak jako rano, znači ja mislim, reč je čak i 80. godine, 88. tako nešto. Počelo je prvo sa Mastersima. Mislim, zvuči možda banalna priča sa igračkama, ali jeste, tako je sve krenulo. Onda su roditelji primetili da mene to interesuje. Jako rano su mi prikazali film Conan. Tada, još uvek je bio u jeku popularnosti i moram da priznam za jedno dete koje je bilo u prvom razredu osnovne škole, bio je jako strašan film. Onako, plašio sam se, ali su oni gledali sa mnom. Posle, već u drugom razredu, otac mi je doneo Star Wars film i to me zainteresovalo, nije znao za Tolkiena. Tako da sam ja nešto godinu, dve, tri kasnije, zaista se ne znam, otkrio i Tolkiena. Tad je bio i crtani film se prikazivao, knjiga je još teško, je to bilo vreme nabaviti knjige. Verovatno oni stariji se sećaju, ti, ja i stariji od nas, sećaju se, tad se nisu kupovali kao danas knjige, odite u knjižaru i sad kupite, sada ne navodim te knjižare koje imaju, da ne bude reklama, nego ste morali da idete u biblioteku. I u biblioteci su se iznajmljivale knjige. I super je bilo ako imate. Mislim da iznajmite. Mislim da mi je majka kupila, kad sam bio prvi ili drugi razred gimnazije, knjigu Hobbit. Da sam kupio knjigu, a ne iznajmljivo. To je jako retko tada bilo da se kupuju knjige. Tako da su to neka interesovanja tokom 91. polovine 90-ih. Iskreno, u početku sam slušao najviše ono što će se tebi svijeti glam metal. Alice Coopera, Kiss, Aerosmith, ali moram da priznam da to stvarno nije bila muzika za mene. I ja sam u jednom trenutku odustao od toga. U vrlo rano, mislim da sam bio četvrti, peti razred, rekao sam ok, ovo je... Znam da peti razred, ja već nisam slušao muziku uopšte. Čitao jesam knjige, ali jednostavno ok, bilo mi je to simpatično, ali taj, kako da kažem, američki pristup muzici, da se razumemo, meni nije odgovarao. A sve sam morao sam da otkrijem, ok, otkriću ja vrlo brzo Iron Maiden pa ću se vratiti, ali to su bile te godine, moji roditelji nisu slušali muziku, nisu imali ni zanimanje, niko nije imao ka tome, tako da sam sve morao sam i onda mi je tetka slala Metal Hammera iz Nemačke, to je ona čuvena priča, već sad ispričana i prvi je poslala 93. Ja sam pogledao te naslovne strane, Paradise Lost je tad bio naslov, imam taj Metal Hammer i danas, zaboravio da vam nesem da pokažem. I onda sam vidio te bendove i zainteresovali su mu, u stvari, ja tada nisam znao, to su evropski bendovi uglavnom, sam imidž me zna, ja nisam znao kako ti bendovi zvuče, to niste mogli da kupite ovde. I tako sam vidio i Blind Guardian, video Korice i čitavih godinu dana mi je trebalo dok sam došao, naravno iz Nemačke su mi bili poslati diskovi, ja nisam imao CD player, dok sam ja to presnimio i tako dalje, ta već je priča prilično poznata, čak i ušla u knjigu o Blind Guardianu, a
Italije, pričao sam milion puta Hansiju kako je sve to izgledalo, jer ovaj, gotovo, mislim, nije da ne možete da poverujete da ovde ništa nije bilo 95. godine, ali zaista, ceo metal se nalazi u velikom opadanju u svetu, ne samo u Srbiji, jel tako? Svi pevači su se iz velikih bendova, Bruce Dickinson, povukao se iz Maidena, iz Hellovima Kiske se povlači tih godina već, iz Prista, Halford, i šta je ostalo tu? U tom trenutku svi veliki bendovi su, grunge je ekstremno bio popularan, meni se grunge nikad nije sviđao, iskreno. Tako da, cijela muzika se nalazila u jednom velikom opadanju, ali i ostalo ljudi koji su slušali metal, mene je to zainteresovalo i onda sam polako našao te bendove poput Blind Guardiana, Grave Diggera, ne znam, Running Wild. Vidite korici, po tome vam se svidi muzika, znači koliko su korice bili. Sve te korice je kasnije jedan isti čovjek radio, Andreas Marshall, upoznao sam ga. Nekako se čini da se ti muzički ipak evropski čovjek, a ne američki. To je apsolutno tačno, to je ono što Nemci su kasnije nazvali Eurometalom, Eurometal, oni kažu Eurometal. Tu su bili bendovi, ne samo Blind Guardian recimo, nego iz svake zemlje u tom trenutku iz Evrope dolazio po neki bend, tipa iz Finske Amorphis i Sentenced, iz Portugalije tada vrlo je to bilo čudno, Moonspell je došao, Krematori iz Nemačke, onda bilo dosta ti skandinavski bendova, sada ne idemo po zemljama i da ih nabrajam, Therion recimo i Švedske, oni su tek tad krenuli da se probijaju. Ti bendovi počeli, ne znam, da se pojavljaju u različitim magazinima, onako atraktivne korice, ali to je bio, čini mi se, jedan odgovor, ne samo što su oni želeli da prave muziku, već su oni pravili muziku za nas koji smo želeli da pratimo njih, ako su se dobro izrazio u tom smislu. Tako da je to bila muzika od fanova za fanove, otprilike, ali to je bio u stvari taj povratak metalu u onim najcrnim godinama kad ste samo grunge imali tada na MTV-u, ništa drugo se nije emitovalo. Bruce Dickinson je čak pokušao da bude grunge u tom periodu, toliko su ga medije, Metallica je bila od 91. do 95. praktično rečeno ona je bila, jel tako, na zaleću. Pa ne samo što je mainstream postajala, nemam ja problema, meni je Until Sleeps pesma super kad se pojavila. Odlično je to meni bila pesma, ali jednostavno nije bilo Metallica u tom periodu. Megadeth je bio vrlo aktuelan za tih godina, 92. 93. ako se ne varam, on je čak bio hit za dve godine za redom na 202. Treba to pogledati, ali to govori koliko je bila popularnost. Megadeth je nekako u tom periodu, se čini mi se, najbolje snašao. Koji su naši novinari i naše radio i TV emisije uticale najviše na tebe? Pa to je ona osnova, to je taj, da kažem, moj početak, da ne kažem pravi početak koji toliko volim da se setim danas. Mislim, to ne krijem, jer zaista su imali uticaje. Srbija u tom trenutku, kao i danas, jako, mediji su bili u katastrofalnom stanju, ništa niste mogli da pratite. U stvari, moram da priznam da su mediji tada bili naklonjeniji rock'n'rollu nego danas. Vi danas nemate ništa, bukvalno nemate ništa. Imate bunt na RTS-u, RTS-2 kod nas i to je to. Tri boje zvuka. Tri boje zvuka je sad krenula emisija, eto, bar to još imamo. 10-2 više praktično i ne postoji. Rock radio, kad kažete rock, na uglavnom ljudi asociraju na, jel te, rock radio. 10-2 koja je iznela čitave generacije, pa delimično i mene na neki način, ona više ne postoji, ona verovatno će vrlo brzo ukinuti. Dobro, tu mora da se vodi procedura, jer ona... Problem sa 202-kom nije u 202-ci, već je problem ljudi koji vode jednostavno to da završe, da uzmu novac i ona će da ide u stečaj kao takva. Ali to se već pričalo pre 10-15 godina. Ne znam kako je stanje na RTS-u, ali će to verovatno vrlo brzo da se završi. Uglavnom, ona više nema uticaja, nema rock kao takve muzike, tako da ništa nemate. Sjetite se na Pinku da su bile čak rock emisije. Što je čudno, 90-ih su bile na Pinku rock emisije i ja se toga sećam, tako ste imali se top liste, ako se ne varam top 10. U svakom slučaju, Studio B u tom periodu imao Jadranku, ona je još uvek bila. Jadranka za moju generaciju, ipak sam je 81. Tako da, ona je nama bila nepoznanica iz 80-ih. Mi nju znamo uglavnom preko Studija B i VJ Rock Sata. VJ, znači video emisije. Ali pre toga je bila 202.
to mislim da mi je jedan starije braće rekao od uvijek, on mi je rekao da postoji to i onda sam slušao i to mi je bilo jako zanimljivo 93. 94. ali 92. ja sam vrlo brzo izgustirao jer oni su okretali, znate kako je takmičenje, znači se okreću isti bendovi, odnosno hit nedelje i to je to. Vi izgustirate nekih desetak bendova, nađete tu šta, ali sam u to vreme se štelao radio konstantno, vi ste jurili radio stanice i bilo je mnogo metal emisija, hard rock, heavy emisija po celoj Srbiji. Sećam se emisije Na krilima vetrova u Nišu, koju sam uspeo, to je neverovatna heavy metal emisija bila. Ja sam uspeo jedva ovde da je nađem i sećam se kad sam slušao Halloween March of Time, tu pesmu. Prvi put meni je to izgledalo, ja ni dan danas, prvo pesma je stvarno fantastična, drugo kao nerealno izgledalo. To je ono što, a drugo, jedva sam je uhvatio, više je bilo krčanje nego pesma, da budem iskren. Ali iz Beograda sam uspeo da uhvatim tu nišku privatnu stanicu. I to je ono što današnje generacije mlađe, koje su mlađe ispod 20 godina, nikad neće doživeti. I verovatno ta kriza koja se nalazi u samoj umetnosti je delimično i pokrenuta zbog tih stvari. Jednostavno oni ne mogu da se snađu i nađu u tom, ne samo zvuku, nego imaju sve, a nemaju ništa. Tako je najbolje da se objasni. 202 na početku, mali uticaj i onda otkrivam na Radio Politici emisiju Davida Vrtebedijana. To je već legendarno, pričao sam više puta u medijima o tome, čak sam držao i tribine. Slučajno, jel kažem, vi štelujete pa ako naletite i neki heavy metal je bio utorkom, u stvari ne neki, nego on je imao fantastičnu emisiju. Pogotovo ako ste neko ko ima jedno 13-14 godina, vi se upoznajete tada sa muzikom, jer on je imao novitete, non stop je išao sa novitetima u tom trenutku, ali imao je kao i, išlo se po godinama otprilike. I onda za nekog ako prvi put ulazi u muziku, to je bilo fantastično, to je bilo jedno istorijsko putovanje. Drugo, David je jako ozbiljan i on se trudio da svaka pesma koja je tu emitovana imala razlog zašto se tu nalazila. Plus imao je sve samo imao novitete. Problem sa 202 sa hitom nedelje i Vladom Džetom je što su se tu okrećali bendovi koji, desetak bendova su uvek bili u hitovi otprilike. Retko šta je on i mogao novo u tom, na takav način da priušti, ali David je svaki mesec imao novitete, znači novih 30-40 pesama koje je emitovao, plus sve na to išlo se ta istorija, tako se dobro sećam, a kasnije je imao predstavljanje po 3 albuma. Ali on je to vrlo rano uradio, 93. 4. 5. Treba najbolje njega pitati, treba se toga sećati. Mislim da je ta emisija išla od 98. do samo kraja sam je ispratio. I on je pratio tu novu scenu koja je nastajala. Zašto kažem, on je stvarno uticao mnogo na mene, jer našao sam tu radio stanicu, ali po mom mišljenju on je najbolji naš novinar, jer je uspeo da, bez obzira što mnogi misle da je kontraverzan ili možda ga neki ne vole, moje lično mišljenje je tako. Jer i moje prvo gostovanje u životu sam imao kod njega. I to je zanimljivo. I to na Radio Politici se pre... Kasnije ću gostovati. On je i slikar i grafičar, dizajner. Naravno, ali ja sam ga upoznao kao radio voditelja. Mislim da je sad radio čak i kao TV voditelja. Ne znam da li je on radio sa Batmanom. Pojavljivao se kod Batmanom emisiji. Baš sam htio da te pitam da li si slušao na Radio Politici Paket Aranžman koji je Batman vodio. Odnosno na TV-u. Na TV-u je bio subotom, ako se Batman je bio, i tu se poravno, kako nismo, znači gledali smo to, ali znate šta je problem tu bio? Problem je bilo što samo mi u Beogradu smo manje više to mogli da uhvatimo. Tako da sam ja odrastao i to se tačno vidi ta generacija, ne znam, na Davidu, a ljudi koji su hvatili 202 su većina Srbije, odrasli na 202, odnosno hitu nedelje u tom periodu i imali ste ljudi koji su gledali taj VJ sat na Novom Sadu, ja nisam mogao to da uhvatim, ali recimo znam da je Srđan iz Numenora, znači iz matičnog benda, kasnije smo se mi upoznali, pričali i to je zanimljivo, dva čoveka isto godište, kako su odrasli, on je više pratio taj TV, odnosno TV Novi Sad, ako se ne varam, VJ sat je išao, ali ja to nisam mogao da uhvatim. I samo sam išao, sećam se, 7. i 8. razred kod druga da bi gledao, jer on je to mogao da uhvati u odelenju i bilo je super, ali šta ja znam, nekako sada se cimam, znate, u to vreme se nešto i nije odlazilo kod drugih ljudi, to su dosta mračne godine. I svi smo mi bili ocepljeni jedni od drugih. Putovanje do centra Beograda, s Novog Beograda je bilo kao danas kad putujem, ne znam, od Beograda do Minhena. Svi ste bili na distanci kao danas.
Strahovita distanca, da, to je jako čudno današnjim generacijama. Tek kad sam prvi razred gimnazije krenuo, mi smo tek tad krenuli da odlazimo do grada. A da odem do Smedereva danas, tamo mi je studio i sve, to je bilo nemoguće. Mislim, to je čudno generacijama danas kada pričamo, ali duše danas je, i danas smo se vratili zbog ovog prevoza koji je u katastrofalnom stanju i Beograda koji se gotovo raspada, da ne možemo da nam treba po nekoliko sati iz Novog Beograda do centra grada. Ali, eto, takva je situacija, vraćaju se 90. Boga mi, čini mi se da, baš što se tiče medija, nalazimo se u mračnijem stanju. Ali... A mogu ti reći, kad kažeš da si slušao VJ Heavy Sat kod Jadranke na TV Studio B, da sam ja slušao njenu Metalmaniju na Radio Studio B. Ja nisam znao za Metalmaniju na radio. To je kultna emisija koja je bila pre VJ Heavy Sat. Pre, ona je bila pre. Ja mislim da sam ja bio verovatno premlad u tom trenutku, da sam znao za to. Ja znam ju kao televizijskog voditelja. Da. Ona je zapravo postala poznata po svojim intervjuima u Ćao i Hard Metalu. Mislim da sam nešto od toga ispratio u tom periodu, ali to je već, kažem, 93. Ona već, čini mi se, već nije pisala. Ili je pisala, mislim, Cooper je tad imao metal. Jeste, a David je tu bio glavni. Ozbiljno, ne, ja sam čitao to, mislim da je bilo nekoliko pokušaja, čak i časopisa u tom periodu. I Super Team je tad bio. Mislim čak da je bio Bravo, da je imao metalu. Bravo. Bravo je imao dve stranice o metalu. Ali pazite, to je bilo dovoljno za taj period. Da. Morate shvatiti da... I samo poneki komisioni su imali Bravo svake srede, čini mi se, novi broj. Ništa nisam znao, ali sam ga redovno kupovao. Nisam znao šta piše, ali sam redovno kupovao. Ja se sećam da sam, ali eto, ja sam imao to, iz Nemačke sam dobio Metal Hammer. Tako da, ajde, ne svaki mes, svaki treći, ali dovoljno da vidite da postoji nešto. Ali to je bila velika kriza za metal. Evo i danas kad prelistam te Metal Hammere, osim možda jednog, dva benda, tu neki totalno čudni bendovi su bili. To je čudan bio period. I onda će se metal polako iz krize izvući. I Evropa će ga izvući. Ne Amerika. A kad je rock u pitanju, sećam se, hvatao sam na televiziji NS Plus, Novi Sad Plus. Obrad Boba Škrbić je vodio svoju emisiju. Ne znam, Novi Sad ja nisam uspeo da uhvatim. I nešto drugo sam uspeo da uhvatim. To je kod brata od ujaka drugog. Njihov otac je bio vojno lice, pa su imali novca, imali satelitsku antenu. I gledali smo Handbangers Ball. Vanessa Warwick. Jeste, to je period Vanessa Warwick. Vanessa Warwick i njen muž. The Almighty Band, kako beše, Soul Destruction. Ne mogu da se setim... Ricky Warwick. Jeste, to sam čuo, mislim da se razvela. Ne znam da li su se razveli. Ne, razvela se sigurno... Ali Vanessa Warwick, to je dama svetska klasa, diva, jel se slažeš sa mnom? Pa Vanessa Warwick je tada bila on seks simbol, što se kaže. Ma to je... Pričalo se za njenu vezu sa Peterom Steelom, ali sad nećemo da ulazimo. Da. Peter Steel nije živ, na kraju kraja. Peter Steel nije živ, tako da on neće da opovrgne ništa. Omrtvima se najlepše. Ali, jeste u tom periodu i to krećalo je jako kasno, ali roditelji su mi davali da gledam, zato što sam bio super u školi i onda se to jutro nije išlo u školu. Da, ona je išla, čini mi se, nedeljom od ponoći do... Od ponoći. Bio neki svit metal od 11 do 12 i onda je kretalo ono što treba, ovo je od ponoći. Trash street. Tu sam ja vidio i prvi put i Hipokris i sve bendove, znači ono su se ređali, ne da si me obradao ovim podsjećanjem, Marko, svaka ti čast. Pa Vanessa Warwick, inače, sada radi neku stranu i prodaje nekretnine po Engleskoj. Da. I voditelj je, bukvalno, kao voditelj za nekretnine, tako nešto, znači. Ona je sad poslovna žena, ovo što nema onako ofarbanu kosu i sve, sad je poslovna žena. Mislim da ona, Boga mi, ima blizu 60 godina. Ali dobro se drži. Odlično, da. Mislim, ja imam 40, tako da ove godine nas... Ja imam 45. Tako da nas godine polako, ali sigurno. Mislim da, ali ona je stvarno umela da odabere tada i sećam se to kad bi pustili Karkas, kad bi ja to pojačao, ljudi se istraumiraju. Je se sećaš njene one stolice, fotelje? Pa mogli smo sad tako meni da napravimo. Da. Ne bi bilo...
pogrešno. Ne bi bilo, pa to je to. Znači, ja bih volao. Znači, šteta, kažem, Vanessa stvarno imala, to je taj, to su ti novinari 80-ih, 90-ih koji su imali neki šmek u sebi, koji je stil svoj. David je, kod nas David je ubedljivo imao taj stil. Jeste. On i dan danas ima taj stil da vas predstavi mnogo, mislim, bio sam zaista na velikom broju televizija, od N1 do RTS-a, ali on nekako kad vas predstavi, to zaista se osetite kao zvezda, ne umem drugačije da ovaj objasnim. A on, kad sam, 18-19 godina, kad sam bio kod njega prvi put u emisiji, nekakav fanzin sam radio, ne veče neko sam imao. Rano si se upoznao sa Acom Celticom i još nekim mnogo starijim ljudima sa naše scene. Da li su i oni uticali na tebe i kako? Jeste, oni su mnogo stariji, sad će da me ubije zbog toga. baš juče sam se vidio sa Acom, kako da ne? Kako da ne, opet kažem, jedva sam imao 14-15 godina, više će se toga oni setiti nego ja. Zato sam bio jako mali i onda smo, bila je berza kod Skrca tada. I tu se pojavile kasete, diskovi, tu ste... Koja je prva kaseta, disk koji si dobio? Ovako, dobio sam na... Kupio? Ne, dobio sam na Hitu nedelje. Sam dobio CD sam dobio i imao sam priliku da izaberem između King Diamonda i Manowara i ja sam izabrao Manowar tada, jer King Diamond nije imao korice, bio Abigail album, samo je bila disketa je bila, ja nisam imao CD player u tom trenutku i odneo sam u Felix i pokazao kao kako je, oni su nam rekli sačuvaj, to će se uskoro slušati za 2 godine kasnije. Prvi disk je bio, znači, nagrada, a kaseta prva, Alice Cooper je bio. I kupljena i dobijena, jer to su tad presnimale kasete. A mislim da sam i kupio prvu, posle sam preko Vartebedijana saznao za Felix. I onda svake nedelje sam, to se znalo, išao da kupujem po jednu kasetu. Pazite, to je ipak bilo vreme kad izvojiti novac za jednu kasetu za neko dete je bilo, nije bilo malo, ali roditeljima nije bio to problem, jer, kažem, super sam bio u školi, ono, sve petice imao, tako da, eto. Felix je bio logistička podrška za Rocks magazina, David Vartebedijan je bio urednik. Čitao si taj... Sve brojeve, i danas sve brojeve imam. Odlično. Mislim, časopis je stvarno Davidu svaka čast. Znači, i na časopisu, i na misiji, to je čovjek koji nam hvali danas. Ja bih volao tog čovjeka da vidim kao glavnog urednika Desne dvojke. To bi imalo smisla. Ja sam sad vrlo ozbiljan kada kažem. Ili Acu Celticu, neko od njih dvojice. Sarađivao sam s tim ljudima, to su ozbiljni ljudi, ali nažalost, znate kako, ovde sve kroji samo ne kvalitet u Srbiji, tako da i sam sam počeo da učim nemački samo da bi otišao iz Srbije. To nije neka tajna. I naučio čitav jezik, kasnije radio po firmama ovde u Nemačkoj i sarađivao sa Nemačkom, tako da nažalost, takva je situacija da ćemo prije ili kasnije morati svi da polako li sigurno odemo, ali nismo mi krivi za to, ili bar nismo krivi na takav način, ali vratimo se na priču sa Acom, Petrovićem Celticom. Mislim da tad je tek krenuo on da bude popularan sa Celticima, ja sam jedva znao da on ima bend kad smo se upoznali, mislim da on već tad imao 30 godina, tako nešto. I ono, jednostavno bio je super, on mi je prodao CD Terijona tada. Njemu je to bilo mnogo mračno. Lepaka Clifford i danas se srećamo toga i smejemo se i bukvalno me našao kao dete. Niko nije znao iz tog perioda da ću ja toliko da uspem kasnije u muzici i tako dalje, da se družim bukvalno sa svetskim poznatim imenima, najpoznatijim imenima iz metala. Ali nekako to poznanstvo s njim je odmah probilo blokadu da ne postoje sad neki ljudi koji su nedodirljivi popularni. Znači on je bio tad jako popularan u tom trenutku. Znači okej, ja ga gledam na televiziji, pričam roditeljima, ja se družim s ovim čovekom, oni kao misle da izmišljam. Pa kao da, on mi je prodao diskove, ne znam, već smo počeli da razmenjujemo diskove u tom periodu. Tako da, onda su videli na nekom fotografiji, ili sad je bila fotografija mene i njega, i onda bilo im je čudno, kao ja sad gledam njega i kažem, pa da, ja se družim sa njim. Tako da, Kelte, ja nisam znao koliko njega, Aca Celtic je veliki fan Iron Maidena i prevashodno heavy metala. I evo sad konačno radimo duet, ja mislim da je on napisao već pesmu za Numenor o Elricu. I kasnije smo ja i Aca Celtic radili toliko veliki, Aca Celtic i ja radili toliko veliki broj tribina koje, ono, na festivalu Epske fantastike kod mene i ovako, da sarađivali oko mnogih stvari, gostovao sam kod njega na emisijama na Radio Beogradu i on je jako veliki profesionalac, odmah da kažem, i
Šteta što ti ljudi nemaju mnogo više prostora, najiskrenije. I to su ljudi koji bi trebali da budu urednici, ako mene pitate. Pisao je u presu o mojim knjigama i takođe. Dobro, a Celtic je imao i taj. Kolumne je pisao. I taj, iskreno nisam čitao, evo, to prvi put. Znam da je knjigu pisao, ali to je nešto drugo. Normalno, ne može čovjek sve da proprati, tako da. David je isto bio urednik Politike, ako se ne varam. Pisao je u Politikinom zabavniku. Zabavniku, ali mislim da je nešto sa radijom bilo, pa je na političkoj osnovi su ih oterali, nisam siguran. A to je 2002. treće, nisam siguran kako se to izdešava. Kada si prvi put čuo za čuveni bend Blind Guardian i koji je toliko obeležio tvoj život? To je bilo 94. na petu. U stvari, to je to vreme bilo. Metal Hammer dobijam iz Nemačke. Ovde niko nije pričao o tom bendu. A i oni su imali jednu pauzu. Tu moramo da budemo iskreni. Malo stavili da se odmore, pravili su novi album. Andri imao problema sa rukom, pa je morao na operaciju. Imaginations je kasniju. Ja sam onda video u Metal Hammeru onu čuvenu tamburu njihovu sa gitaru sa zmajevima. Ja, to bilo. Video sam korice, rekao sam, to je bend za mene. Ali to su, i video sam tu njihovu fotografiju, gde su me, znate, dete ste, to ostavi magiju na vas, jednostavno. Čitavu godinu dana mi je trebalo da sam nabavio prve diskove. Odnosno muziku Blind Guardiana. To je kasnije ušlo u antologiju i sad knjigu o Blind Guardianu koju sam napisao zajedno sa članovima benda i koju pišem. Jer zaista je bilo čudno. Srbija i tada kao i danas bila ne samo politički i ekonomski zapećak Evrope, odnosno katastrofa, nego i kulturni. Bez obzira što Srbija ima stvarno kvalitetne ljude, ali ono što ispliva je uvek katastrofa. Tako da niste mogli da dođete do tih, ja prosto ne objašnjam, ali Guardian tek 98. ovde ste mogli da kupite prve kasete. I negde 95. na 6. sam dobio muziku i sve ove bendove o kojima sam pričao da sam počeo s njima, samo sam to batalio u sekundi. I samo se preusmerio neki pola godine, samo slušao Blind Guardian i te kasete i onda počeo da se bavim muzikom, počeo da istražujem više oko epske fantastike, njihovi tekstova i sve kako je išlo u tom periodu. Ali, kažem, to je bilo vreme kad je bilo jako teško nabaviti stvari, pogotovo neke, čak i knjige. Tolkien, to je bilo mnogo par godina pre nego što će uopšte film da se počne da snima. Prvu informaciju o filmu koju sam dobio, eto, to je zanimljivost da će film da se snima, bila je na Pinku. Što govori da 90. ma koliko da su bile mračne vreme. Čak i takve informacije ste mogli da čujete na Pinku, nije mračnije nego danas. Nažalost, živimo u jako teškom periodu i mračnom, za kulturu. I ekonomiju, naravno, i politiku, ali prevashodno i kulturu. Kako se i kada dogodila saradnja između Srđana Brankovića i tebe, ta saradnja je kasnije dovela do stvaranja benda Numenor koji ti nosiš na svojim grudima? Plećima. Šalu na stranu, Srki, Ciki i ja se upoznajemo 2006. Prilično zakasnelo. Jer on je već tad sarađivao sa velikim brojem muzičara, izbacio veliki broj albuma, što Alogija, što Psycho Paradox, to je već sarađivao, tako da ja sam imao bend jedan i nikako tamo nije na posao da dođe pa druga, Ezgaro se zvao, uspeli smo s njim u jedan CD, tri pesme kod njega, tako sam se upoznao s njim. I negde dve, tri godine kasnije on je predložio da ja i on počnemo, to je da mi i on pravi muziku na moje ideje i tu je bio još i Vladimir Đedović, tada klavijaturista Loki. On će kasnije izaći i početi da svira za neke naše popularnije pop i rock muzičare, čak i narodna muzika, ne mogu setim. Ali on je izašao iz te priče. Napravio je prvi album i generalno izašao iz Loki, iz Numenora čak kasnije izašao, ali prvi album Colossal Darkness pripada njemu. Colossal Darkness je sad reizdat za jednu italijansku kuću. Mi smo se upoznali tu, počeli sa saradnjom, Ciki mi je predstavio neke ideje Đeda više čak, i to super bile ideje, prvi album snimamo, dugo nam je trebalo da smo ušli u studiju i sve to iskomponovali, sredili, a posle bilo sve to mnogo, Đeda je izašao iz cele priče i nekako se ubrzalo sve to, naravno ja nisam očekivao, sam očekivao jedan CD da izdam, da ostavim nešto iza sebe i da se završi konačno cela priča. Ali eto, drugačije se dogodilo.
Sudbina je htela da smo na kraju 7 diskova do sada objavili, da smo sarađivali sa ogromnim brojem, u ovom trenutku muzičara, mnoge pesme još uvek nismo objavili, ali naš poslednji album, Draconian Age, je verovatno album koji je iz Srbije izašao sa najvećim plasmanom. Nije to samo zbog naše muzike, moramo da priznamo, tu je zato što je Hansi Kirsch otpevao jednu pesmu i onda Blind Guardian je to promovisao, tako da... On je to kasnije uradio, ali kako komentarišeš da bend bude popularan toliko preko, a manje kod nas? Odmah u startu, prvi album je već počeo da mnogo bolje se plasira u inostranstvu nego ovde, ali ja nismo se ni usmerili, to jest nisam se usmerio, a onda izašao taj drugi album Sword & Sorcery, pojavio se jedan power metal kanal YouTube-a, ja to čak nisam ni ispratio, pogledao 10.000 pesma Dragon of Erebor, naš najveći hit, ona ima nešto oko 400.000 preslušavanja sve ukupno, što na YouTube-u, što na Spotify. Čak i mnogi smatruju himnom modernog power metala. Mi smo tu napravili dve pesme, Srđe je napravio Dragon of Erebor, Dragon Heart, i te pesme su postali ekstremni hitovi, i taj album Sword & Sorcery nas je proslavio drugi, a da mi nešto nismo ni osetili to. Samo smo videli odjedan put ogrom broj ljudi naručuje CD i tako dalje. Čak sam ja mislio da završim sa tim drugim. To je to bilo, otprilike, za mene. Eto, izdao sam dva diska, super. Znate kako je to za muzičara, otprilike. Samo da izdate taj CD. Imate toliko CD-ova kući, poću ja da imam svoje. Ali eto, veliki uspeh je taj drugi album doživeo u inostranstvu. U tom trenutku ne znam da li iko zna u Srbiji, ali su počeli ljudi na neke čudne načine, da po inostranim kanalima, da saznaju za bend. Prolazili su godine, slušali su bend, pričali su mi ljudi sada. Okej, sad se bend sluša u Srbiji, da se razumemo. Ali tada prilazili su mi ljudi i pričali da su godinu dana slušali bend, da nisu uopšte bili svesni da je bend iz Srbije. I onda treći album smo snimili gde je pevačica Terija, o tome se vrlo malo pričalo zapravo. Mislim, treći album je super prošao, ali ona. Tada Bob Živković za reizdanje tog albuma Uleći sa koricama. To je još jedno zanimljivo ime. I onda dolazi četvrti album, Draconian Age, Bob Živković na koricama. To su korice, u stvari, originala, Gospodar prstena izdanja, a Hansi Kirsch na vokalima. I to je bilo otprilike gotovo. Znači, super korice, Hansi je otpevao, Blind Guardian promovisao to i šerovao, tako da mislim da je Blind Guardian krivac dobrim delom za ovako veliki uspeh. Verovatno moguće da je Draconian Age i naš najplasiraniji album sa ovih prostora u inostranstvu. Srbija Metal Portal je najvišu ocenu dao ikada, to je najbolje ocenjen album na Srbija Metal Portalu, ipak je to 95-6% smo dobili recenzije i intervju je tad urađen ogroman. Sećam se i stvarno moram da kažem da Laki je odlično uradio taj intervju, kao što i ti ovo radiš, mnogo bolje. Recimo, radio sam intervju za Metal Hammer iz Italije, super intervju sve, ali jednostavno oni nisu znali tu moju predistoriju, koja je podjednako važna koliko i ono što se dešava danas. Ali kad ne znate to, i onda nekako Srbija Metal Portal čini mi se da uradio najbolji intervju, ogroman jedan intervju, zaista predstavio i mene i moj rad na najbolji mogući način. Lepo si to rekao, ali za naše gledalce, a posebno za ljubitelje te vrste muzike, je interesantno da se ti doslovno svaki dan čuješ ili dopisuješ sa Hansijem. Pa dobro, mislim, Hansi Kirsch, dođe što se jedan moj prijatelj našao ali u Švedske, i to ne Eriksson, on je Šveđan, kao neki kućni prijatelj. Prvo, prevashodno, dugo je to prijateljstvo, mislim da već ima preko 11-12 godina. Upoznali smo se ovde u Beogradu kada je nalazio da snima spotove, ako se dobro sećam, ili na nekom koncertu 2006. Imali smo mi kontakte, onda sam ja počeo da putujem po festivalima, po Evropi, mnogo, i onda bi se tu i tamo videli i pričali, ali nismo bili još tako bliskom kontaktu da se čujemo i slično. Onda je negde 2018. posle svih tih viđenja krenuo je rad na knjizi Blind Guardiana. Spomenit ćemo sada, znači, i to. Mark Frostenas iz Švedske dolazi ovde. Nuclear Blast. Blast jeste. Mnogo je tu. U stvari, ja sam prvo video da su rađi neki intervjui. Tu su bili ljudi iz nemačkog Rock Hard i Metal Hammera. Meni se čini kao da sam ja upao
da je neki dečko iz Rockharda ispao, da sam ja u stvari upucao u celu priču. Mark je došao ovde, stvarno više ne mogu setim kako smo stupili u kontakt, ali to je bilo preko Blind Guardiana. Dobro, sa Markom super znam i sve je to drugačije. Pričali smo, našla se neka ideja da ja obradim Hans, priču sa Hansijem, koja je dosta na knjige okrenuta i sve, ali to se tako kasnije proširilo i na muziku. Mi smo znali satima, 70 strana kucanih je ispalo, 60-70, samo u jednom albumu priče. Naravno, to ne može ući u knjigu, to mora da se seče, ali koliko opširno mi umemo da to radimo, ali jednostavno kao novinar sam umeo odlično da se postavim. A opet, znate, novinar koji priča s prijateljem, jako je teško to uraditi, ali verovatno ti momenti kao sa Atom Celticom, rano se upoznajem, ogromna zvezda, bar za ovde, u tom trenutku razbio sam tu taj odnos između fana i da, muzika. Istog trenutka, znači jednostavno, da, Hans je meni počeo kasnije da priča da sam mu odmah iz istog trenutka bio zanimljiv, zato što sam imao neku svoju priču oko neke knjige, sve se vrtilo oko neke knjige u početku. Imao sam neko svoje mišljenje o Elricu, od Manly Bonea, Aca Celtic isto to voli, oko Tolkiena, onda sam mu predlagao neke autore koje će danas onda čita, ja sam prestao uglavnom to modernije epska fantastika bila, ali to je bila neka 2009-2010. Predlagamo, on sad čita Stevena Eriksona, ja malo više sam u istoriju otišao, ali dobro, tako je sve krenulo. E, kasnije na knjizi kad je krenulo se radi, znate, tu je neki rad između profesionalnog stvaralaštva s jedne strane, sa druge strane i prijateljstvo polako počelo i onda posle sam ja dolazio kod njega kući, u studio posete, onda se rodila ideja da napravimo jednu zajedničku pesmu, on je hteo meni da pomogne, promociju, već je on šerovao Numenor. Numenor je najšerovaniji bend koji je Blind Guardian, ipak oni imaju stranu od milion ljudi. Da, oni su. Ne pričamo o Blind Guardian forumu. I planetarno popularan bend. Ekstremno planetarno popularan bend. Znači, ta knjiga će se štampati, ako se ne veram, u prvih 10.000 primera. Odabrao sam, eto, svi su govorili, Marko, kad ćeš da izdaš knjigu, muzike je bilo dosta, ajde vreme, toliko si načitao se, pa eto sad izaći knjiga, bit će odmah bestseller. Kada će izaći? Zna. Jako komplikovano pitanje, po nekim mojim mišljenju, 2023. godine, jer mnogo informacija, čitavu godinu će samo proći da se te sabiju informacije. I evo sad, poslednja informacija... Da se knjiga izbrusi, evo da. Molim? Da se knjiga izbrusi. Pa mora da se izbrusi, mora da se to smanjuje. To je ogroman broj informacija koje sad imam u glavi i to mora da se izbrusi i da prođe kroz edicije i edicije. To je ogroman posao koje Mark Frostenas uzeo na sebe. Pozdravljam njega i njegovu ženu Danielu. Danielu je inače Srpkinja koja živi u Švedskoj, odnosno živela sa u Portugalu, se premestili. I tu se stvorio taj tim koji je radio. Evo sad smo se našli, kad sam putovao na Kipiću u Nemačku, pre par dana, bukvalno sam se vratio iz Nemačke i onako svi zagrljeni. Otprilike imali smo sastanak jedan mali, pošto u isto vreme se radi Blind Guardian Tribute, koje CD, koje je pripalo meni dužnost da pravim muziku, mada gostuje veliki broj, već znaju ljudi, veliki broj bendova i drugih, recimo poput ljudi, ne znam, i Sabatona, Twilight Force, Persuadera, da ne pričam dalje, da ne otkrivam. U svakom slučaju, vrlo brzo će izaći nove pesme. U ovom momentu bukvalno sarađuješ sa najvećim imenima na metal sceni. Neki od njih su Sabaton, Therion i mnogi drugi. Možeš li nam reći nešto više o njima? Ovako, mi smo već snimili sa svim tim bendovima koje se nabraju, uključujući Blind Guardian, mi smo već snimili pesme koje će polako izlaziti. Najbolju pesmu koju smo ikad napisali se zove Tunnelorn, koju je otpevao, moram da kažem, prilikom super je Hansi, Make the Stand je ovo hit veliki, nema tu priče, planetarni koji je uradio, ali tu pesmu koju je Srđan napravio za novi album, priča Numenora, to te treba da izađe, sa Tomasom Wikestromom. On je poznati švedski pevač, sad peva za Therion, pre radio Candlemass, tu pesmu su premazišli sami sebe. I Srđan, to mu je najkvalitetnija pesma u cijeloj karijeri. Samo smo stali i preslušali pesmu i uhvatili se za glavu. To će tek naići, znači na sledećem albumu. Upravo će sad izaći pesma za Blind Guardian Tribute, na njoj Chris Rowland iz Sabatona svira gitaru. Tako da, to bi trebalo se desi, mi smo već sredili i ceo Blind Guardian Tribute, tu veliki broj muzičara učestvuje, tako da nije nam strano, sad Numenor zaista postaje jak band, pokušat ćemo
da ubacimo na najveći izdavač kući. Kažem, pokušat ćemo, nije to najlakše i pored toga što imate toliki ljudi iza sebe i veze i tako dalje po inostranstvu, kriza je velika ovaj, za vaštu. A spomenuo se bio Nuklear Blast, samo da se, kad smo bili tamo pre 20 godina, svi klinci, pa smo se ložili da izdamo eto, jednog dana za Nuklear Blast, meni se to dogodilo. Doduše nisam ja, nego Blind Guardian, ali već jedan deo knjige izašao u Imagination of the Other Side Live, DVD-u, i DVD je bio ovaj, CD i ploča, i tu već možete jedan mali isečak iz knjige o albumu Imagination of the Other Side da pročitate. Marke to prosto nas jako lepo sredio, svaka, tako to je izašlo. Sad nam je bio da izdamo za Nuclear Blast, eto, izdao sam ovaj ploču i ovaj CD. Svaka čast, nema puno ljudi koje može da se pohvali time. Hvala, da, to je već, znaju ljudi sad. To je stvarno uspeh, stvarno, zaista. Jeste, ne kažem, ovaj, tako da, Blind Guardian mi je mnogo dao u životu, eto, ja se trudim da što više vratim. Marko, ti si već preko 16 godina urednik web portala metalsound.net, a pre toga je postao i štampani fanzin Hornburg. Možeš li nam nešto reći više o tome? Pa ja mislim ti se sećaš Hornburga, ali tako? Sećam se, Znači matorism. ja više od tebe. Ti se više od mene sećaš Hornburga. Šalu na stranu, danas kad pogledam šta sam radio, pomalo mi kao deluje kao izgubljeno vreme. Nemoj tako. Ja mnogo sam trošio vremena na fanzin taj, razumete što hoću da kažem, mnogo se trošilo vremena, odvajalo da se urade svi ti intervjui, znam, bez toga ne bi bilo ovo. Bez toga ne bi bilo knjige o Blind Guardianu. Ja sam fotokopirao taj časopis u ovoj, fotokopiralo, da. Prva četiri broja, peti i šesti koji ste vidu, to je prelepo izgledalo, znači ovo je bilo ono katastrofa, ali opet neka... To su sve naši početci. Pa jeste, to je početak. To je ljubav, srce. Javljaju se ljudi, javljaju se koji imaju taj honor posle 20 godina i sad to je postalo cool, to je... Pa i rok zna Vida Varte Vedije na prvih pet primeraka, šest brojeva, da. Da, brojeva. Ja to čuvam. I imam ja kod kuće, nasmeje se onako. Čak i na petom broju slash je na naslovnoj strani. Ja imam slash ovu posmetu. Tu Milan, thank you for your support i njegov potpis. Ali opet vi kad ste radili Rocks, bilo vas i više. Ovo sam radio sam. Neki bizaran period je bio, to su one 2000-te posle, kad je metal kao bio ovde popularniji, ali nije, to ostaje priča o tome. Ovo nije samo metal bio, ovo je bio i rock i metal. Ne, rock, znam, da, on je bio sve u tom vremenu, kao takav, ali bilo je zanimljivo što se tiče i rocksa, ali kažem, sve sam to morao sam da fotokopiram, heftalicama se za... I kao dan danas da se sećam toga. Tako da, ali tu sam radio prve intervjue, veliki broj intervjue urađen sa Hornburgom, kasnije metal, samo sam pokušao da štampam, to je katastrofa bilo. Ovo, skupo je jako bilo i sve, i onda sam, kao što ja ne bih ovo prebacio na engleski, i samo uradio na, kao, webzin. I to su mnogi smatrali velikom greškom. Ne, to je bilo bukvalno najbolji mogući potez koji sam u životu uradio i bukvalno preko metalsound.net ja sam proputovao kasnije sve festivale u Evropi, najjače, upoznao najveće bendove, ogroman broj pregleda imao, imam i dan danas, na dnevnom nivou to su preko 1000 pregleda, tako da mnogo je lakše, ako ništa, mnogo je lakše održavati jedan webzin nego štampati časopis, nažalost to je tako, ali znam da smo mi svi odrasli na časopisima, ali danas da izađete, ja nisam izašao, samo sam vrlo malo kratko izašao u Metal Hammeru i Rock Hardu Nemačkom, samo po recenzija, neću da kažem ko je ogromno, ogromne pare su mi tražili za intervju u kojem bi se pominjala knjiga o Blind Guardianu, kada je Hansi to čuo, rekao ne, ja ću uraditi promociju Numenora, ti imaš sasvim dovoljnu preko mene, šerovat ćemo svaku pesmu sa Blind Guardian tribute i to, znači nemoj da razmišljaš o tome, da tebi traži neko novac, 500 evra za intervju, neku reklamicu, to je bez veze.
U pitanju su neki nemački časopisi i tako dalje, da li su oni pokušali meni na brzinu da uzmu 300-500 evra, hteli su kao i pesmu da stave sa njim, znate već kako to ide, ja sam čak se razmišljao o tome, on je rekao ne, nema potrebe, kad je čuo to je stvarno bez veze. Jer ipak pa dobro, on je ime, je autoritet, da. I iskusni duže u poslu. Kako ne, on je u ozbiljnom poslu i teo meni da pomogne, bilo mu žao kad je čuo to, jer pazite, on je ipak autoritet u Nemačkoj, tu nema priče, da, i na osnovu njega da mi traže takav novac, a ja za malo da nisam legao na rudu, da budem najiskreniji. Jel, ipak je to njegova pesma bila, u periodu kad Guardian novi tek za godinu dana će izaći, odnosno trebalo, sad će za godinu dana, tako da, bila je njihova dužnost da isprate, kao što je recimo bilo meni čudno, slušam, zovu me prijatelji iz Nemačke, slušaju, ne znam, radio Nemački jedan, na Norzeu zove, evo ideš na radio. Ja palim, nalazim radio, poslušam nemački radio, slušam Numenor sa Hansijem. Pustila se normalno na radio u Nemačkoj pesma. Okej, vi u Srbiji to ne možete da čujete na radiju, jer Srbija je Srbija, ali u Nemačkoj se pustala pesma zbog Hansija, naravno. Radio Vaken, ja mislim, ne prođe nedelja da ne pustim nešto od Numenora. Bilo je priče da Numenori nastupa na Vakenu, kad nas budu pozvali, ne mogu o tome dalje da pričam. Ali bilo je, nije sad da se ne priča o tome i tako dalje, ali pošto ja nikad nisam imao živi nastup. Zna Hans i znaju, tako da možda razumemo se u tom nekom. Ali opet kažem, preće se to dogoditi u Nemačkoj nego ovde. Volao bi, ja zaista ovde ima ljudi koji prate i koji su me podržali kasnije, iznadio sam se podrškom u Srbiji, zahvalan sam na tome i volao bi ovde da organizujem jedan koncert koji je bio za limitiran broj ljudi, ne bi moglo toliko da stane, pa možda dojedemo nekog od tih svetskih zvezda nastupa sa nama, mislim rado bi oni to uradili da se odužim publici u Beogradu i u Srbiji na takav način, mislim da bi to bilo zaista lepo, kažem imam ideju, ali morate shvatiti da ja nikad nisam nastupao uživo s Numenorom. Tako da je to malo igra svoju ulogu. Da, to je diglo cenu bendu, to je tačno, sve je to veliki uspeh kasnije s diskovima, ali na Spotify-u smo ubedljivo u jednom trenutku bili iz Srbije, ekstremno najslušaniji na Spotify-u, znači na tim kanalima. I Draconian Age jeste, baš mnogo prodajem diskova, to nije, ne samo novog albuma, nego 7 diskova, to nema dana, praktično čeno da ja ne odem u poštu da nešto ne pošaljem. Tako da, zanimljiva je priča. Ali kažem, dosta bi se ovde zahvalio Hansiju na celom tom uspehu. Radio si dugo vremena i bio voditelj i urednik na Radio Beogradu 202. Recite nam nešto više o tom periodu. Pa, nažalost, to je crna tačka u mojoj karijeri i životu bila. O 202 imam jako negativno mišljenje kad sam video sve to. Mislim, ovo nije emisija koja bi se bavila takvim temama. Možda na nekom kanalu koji bi se bavio, ne znam, sasvim drugim temama koje se bave problemima u Srbiji, koje su na ekonomskom, političkom nivou i tako dalje. Jeste, bio sam urednik informativno-političkog programa kao takav i imao sam emisiju koja je jako dugo išla, zapravo je bila jako uspešna. I sam taj period je bio lep, da se razumemo. Lep, naravno, emisija je išla noću, super, bila je ekstremno slušana, ljudi su se javljali, tu se rodila ta prva moja interesovanja, recimo, ka vampirima, između ostalo, kasnije ću postati u Srbiji poznat po bavljenju tim stvarima, veliki broj termina i gostovanjima sam imao na našim najpopularnijim YouTube kanalima, pa i na TV kanalima oko toga, tako da, ali samo 202 zbog čitavog niza malverzacije koje su napravljene oko mene ostala u jako ružnom sećanju. I stvarno, veliki broj ljudi mi je pomagao kroz život. Od ljudi iz Nemačke, od Hansa i Kirša, do recimo Sergej Beuka ovde, u Domu omladine. On mi je napravio festival Epske fantastike i tribine koje sam kasnije imao i o Epskoj fantastici i o mladima. Ilija Vujačić kao mi je pomogao kao profesor na političkim naukama, ja sam završio te, ali recimo Darko Kocin je čovek koji je sve to uhvatio i jednostavno iskoristio me na najgori mogući način. Nisam uspeo da se snađem, nisam imao i zaštitu u tom trenutku i nažalost, naravno, od Vlade Džeta do mnogih drugih ljudi, kasnije sam upoznao koji je on zaista nacrnio život. Oni su mene na kraju uhvatili, svi ti ljudi, na 202, na kraju te balade i rekli u redu. Haos ti je napravio, velika je nepravda, ali nije samo tebi. Pogledaj nas koliko nas ima. Tu je bilo 6-7 ljudi. Bio tu, sećam se, tu su bile jezive scene.
jezivo, jezivo. Ovaj, šta se to zapravo desilo? Pa ne samo, na samoj 22-ci je bila jeziva atmosfera. Ljudi se nisu voleli, znači vi vidite čoveka, recimo, koji psuje jednu drugu, znači na metar od vas. Ne pričamo o sebi, pričamo samo o drugima. Bilo je tu i napadanje, i svačega je bilo. Znači neke stvari ima sam prisustvo, neke sam samo ovaj, čuo. Ali što se tiče mene, bilo je kompleksno jako stvar. Mi smo podneli dve žalbe, bili kasnije, ništa nismo uspeli, samo su smenili tada glavnu urednicu 22-ki i to je to bilo. Ali nisu, bar u mom slučaju, mene nisu vratili. Posle, kasnije je postalo pokušaj veliki, i sad postoji pokušaj da me vrate ljudi na RTS, ali na RTS, na TV, radio se nikad ne bi vratio. Jer strahovito ružne uspomene imate sa toga. Niste mogli nikako to da uradite, jednostavno, to je taj crni moment da sam znao, ja sam molio ljudi da ne idem na 22-ku. Bukvalno, znači u jednom trenutku kad se presuđivalo o tome da li se zaposlim na Radio Beogradu ili ne, ja sam bukvalno molio da ne odem na 22-ku jer sam znao šta me očekuje. Mi imali smo upozorenje od kod da bi taj čovjek mogao da se napravi ozbiljne probleme sa mnom i znali smo. Ali jednostavno sudbina je tu odigrala ovaj takvu ulogu. Tad sam ja poželeo, svi ti urednici su bili problematični, odmah urednik posle njega napravio možda još veće zlo ovaj, i meni i drugima, ali taj slučaj na kraju za sudstvo bi ostavio. Kažem, mi smo podneli žalbe, one nisu, jesu delimično procesuirane, sad će verovatno kada bude promjena velikih na RTS-u, mi ćemo kasnije, pošto sad znam ljudi iz upravnog odbora RTS-a i slično, krenuti mnogo ozbiljniji postupak da se vrati to radno mesto, jer to je ukradeno radno mesto, kao tako, i tu nema priče, a kažem, ostavimo to sudstvu ovaj, da odredi, jer to je vrlo ozbiljna stvar, ne možete čoveku na ime čoveka da stavite, izbrišete ime drugog čoveka, ali to je samo jedan mali deo. Ovaj, tu su bili ozbiljni sukobi, na primjer dođete, imate sukob sa čovjekom, sada ne muzim dođe, obezbeđenje se skloni, jer znaju šta su radili. Jako čudne situacije bile ovaj, na Radio Beogradu, pogotovo, mislim ne na Radio Beogradu, na 22-ci. Ali recimo opet, kažem, pamtim taj period, recimo pamtim Snežanu Bićanin sa Radio Beograda 2, koja je htjela da me izvede iz svega toga, ona je gledala moje tribine. Političke za omladinu, njoj se to jako svidilo, ona je htjela da me prebaci na Radio Beograd 2, ali nažalost nije bilo novci, korona je ta došla, a ja kad sam vidio nažalost sve te stvari, koje su, vidite, ne možete vi preko to, mislim nešto, to sam ja pukao sam, bilo u tom trenutku, ja sam rekao, okej, ode ja u Nemačku, počet ću da učim nemački, naučio sam nemački jezik, samo zbog stvari sa 22-ci, kad sam vidio ko su bili ti urednici, šta su radili, kakvi su ti ljudi, tri urednika, jako problematične osobe. Svi samo srednje škole su imali završene, jako svetoljubivi, pogotovo s ljudima koji su školovani. Ja ipak dolazim na 22-ku kao čovek sa političkim naukama plus masterom političkih nauka, 9,66 prosek. A urednik ima samo srednju školu. I normalno. Već je bilo sukoba i pre nego što se krenulo. Da li su to i muzički urednici među njima? Oni su bili nastrojeni meni. Kad je ta nepravda urađena, jedan broj ljudi je što javno što tajno prešao na moju stranu. Čak su bili prijatelji s ovima, oni su preneli i onda su mi dali neke informacije koje su bile totalno nenormalne, znači da je meni ukradeno radno, ja to nisam znao. Da odmah objasnim, ja nisam znao šta se događalo, nego jedan desetak ljudi sa 202-ki, dva sa Radio Beograda 2 i 1 došli su oko mene i rekli mi, otkrili su stvari, ja to nisam znao. E onda smo podneli žalbe polako, prvo jednu pa drugu. Kad sam se upoznao sa tim dečkom koji je pisao žalbu, on je sad u upravnom odboru, ali kažem, ne bi to sad iznosio, ali stvarno mračna priča, ali koja me naterala da učim nemački i na kraju da se poželim, naučio sam jezik i da se odselim. Kad sam radio za brojne nemačke firme ovde, tako da i to je neka zanimljivost. Kako vas neke stvari koje su jako mračne nateraju ipak da uradite, ali jednom kad vidite to, shvatite kako stvari funkcionišu u Srbiji, ovde nije bila politika u pitanju, ovo su prijateljski odnosi, ja tebi, ti meni bili po tom principu. Ali zato je i propalo 202-ka. Ko danas sluša, tolike generacije su odrasle, znate, 50 godina i generacije pre mene su odrastale na Hitu nedelje. I Jaca Seltik je odrastao na Hitu nedelje. Olga Kebžija je odrasla na Hitu nedelje. I ja sam odrastao na Hitu nedelje. Znači, bukvalno svaki 5 godina ste imali novu generaciju koja se izrađala, koja je odrasla, ok, neko je 2-3 godine, neko je 10 godina slušao to, ali svi smo mi odrasli na tome, a danas kad se setim toga, dao bi sve pare samo da nisam stupio u kontakt sa 202-kom. Bukvalno dao bi 10.000 eur, samo da nisam, znači bilo kakav kontakt. Ali šta je, tako nam je sudbina, tako da verujem da su neki ljudi u ovoj zemlji mnogo gore prošli nego je.
Poznat si na ovim prostorima kao neko ko jako poznaje teme koje su vezane za vampire. Često si gostovao na našim poznatim YouTube kanalima, održao si veliki broj tribina koje su vezane za ovu temu. Možeš li nam nešto više reći o tome? Ok, to je malo zabavniji deo priče, malo da se vratimo meni, zato što kad smo radili emisije na, oni su bili strašno popularni na Radio Beograd noćni program i između ostalog kolege sa RTS-a su nam ustupile neke kao priče, neke babe sa sela pričaju o vampirima i mi smo to stavili i tad sam prvi put počeo da se, ok, čitao sam jedan one gotske romane, gledao filmu, ali ovo je bilo kao upoznao sam se sa pravim istorijatom i pogledao je stvarno srpska reč vampir, originalno i na koji način je, ali to je čisto istorija, to su u pitanju godine. I uradili smo jednu emisiju, pa drugu, to su slušali ljudi, javljali se, vi ne možete da verujete koji tu broj ljudi se javio. Znači, ljudi su se javljali. Ja sam počeo se zanimam, to je kao i krenuo sam da pišem knjigu. Mislim, ne znam, setim da li sam već imao neku tribinu o tome, onda me Pavković sa Balkan Info našao i to je bila moja prva emisija o tome. A da nije bilo na Radio Beogradu, otprilike, kao hajde, i emisija je prošla fantastično, ne znam, ogroman broj pregleda. Kasnije su me bukvalno svi prepoznavali ljudi na ulici, ne, danas u Srbiji me retko ko poznaje po metal muzici, generalno. Po festivalu epske fantastike na prvom mestu i po pričama o vampirima na drugom mestu. I onda jednostavno javnost je htela to, zvali su me emisije, non stop da gostujem, onda evo sad Dom omladine je forsirao to da pričam, baš o vampirima, jer dolazi veliki broj to ljudi da sluša. A mene je to interesovalo iz pretežno istorijskih razloga. Ne samo što je odavde reč potekla, nego, znate, počnete da istražujete istorijske ličnosti. Ko je bio Vladislav III. Drakula, recimo? Ko je bila Elizabeta Batori? Na kraju saznate da ti ljudi nemaju veze sa tim. Da su priče nametnute bili i tako dalje. Sad sam imao tribinu baš o Vladislavu III. Drakuli. Čovek koji između ostalog uticao na podizanje tada i bio onog Titora Hilandara. Ali čovjek koji je prešao između ostalog iz pravoslavlja u rimokatoličanstvo, iz njegovih razloga, zbog velikog novca da bi se vratio. Tako da, zanimljiva ličnost. U svakom slučaju, a kažem, kao što je možda pre 5-6 godina bilo traženje Tolkien. Sećam se, imam tribinu Tolkienu, 500-600 ljudi. Tad sam shvatio prvi put da je metal puku na ovim prostorima i rock'n'roll, da ja na tribini dovedem 500-600 ljudi. Na festival dođe na 1000 ljudi. Na svirku ne može da nam dođe 50 ljudi. Ma da. Znači, katastrofa totalna. Ali nekako nisam osetio da je metal ovde počeo da umire, zato što sam imao taj festival i ako mi dođe 1000 ljudi na festival, ako ja imam tribinu pre 500-600 ljudi, to vas ispuni. A non stop sam putovao u inostranstvu, u Budimpeštu, po 2-3 puta, ali tako, mesečno. U Nemačku na festival išao po 5-6 puta. Nisam osetio taj trenutak da je sve zamrlo u Srbiji. Ja sam samo u jednom trenutku se okrenuo, 2015. 16. okrenuo i vidio da ničega, ničega nema. Da je Srbija totalno ono patos. A ona je došla i korona. Korona kasnije dolazi, korona je najmanji problem. Po meni je korona najmanji problem, jednostavno nove generacije i ovo totalno uništenje u medijima koje, verujem da se mnogi slažu i ti se slažeš i tako dalje, gde vi imate danas da razumete. Dobro, ok, ja gostujem, zato što sam delim javna ličnost, pa onda, dobro, delim javna ličnost, pa onda gostujem zbog ovoga, onoga, pa onda znaju ljudi o bendu, ali znaju i taj deo aspekta, i onda, ne znam, zanimljivo na RTS-u da gostujem na ovom ili onom kanalu, pa pričam o bendu kao uspeh u inostranstvu. Inače, da nije bilo tog uspeha u inostranstvu, verovatno ni razumemo se što hoću kažem, ni tu ne bih gostao, ili da nisam ljudima zanimljiv zbog ovih totalno drugih priča, epska fantastika, često gostujem na N1 ili vampirima. A to je uvek interesantna priča. Pa to je uvek interesantno, na N1 sam gostovao, znači kad smo, ne znam, pričao o Martinu i onda radimo kvote ko će koga da ubije u poslovnom epizodi Igre prestola. Ali to je super bilo, tako da... Ne mogu da, sa te strane ne mogu da kažem da mediji u Srbiji me nikad nisu podržavali. Verovatno sam imao retke koga su mediji uvek u Srbiji podržavali. Nije bitno da li je N1 ili Balkan Info. Evo i mi te podržavamo, TV Danga. Ili manji, kako se zove. Mene interesuje kako je tvoje mišljenje o domaćoj autorskoj rock i metal sceni i da li ti se sviđaju neki bendovi. Poznato je tvoje drugarstvo sa bendom koje mora... Klimurijan, jeste.
negde sam pročitao da dosta voliš EKV i Play. Da li je to tačno? Sasvim tačno, verovatno u nekim intervjuima kojima sam davao ovde. Prvo, ako se tiče Vladimira i Klimurijana, to je čovek, obično kažu da se ljudi naše scene, odnosno ljudi i bendovi naše scene mrze. Verovatno je tačno, nažalost, ali Vladimir, pošto ja nisam morao da budem upućen na našu scenu, Vladimir je stvarno meni u početku pomogao. Čak mi je više pomogao nego ja sam sebi. Oni mi našli izdavačku kuću drugu, Stone Spell, tada sa drugi album za američku izdajem kuću Stone Spell, i on mi je, to je veliki prelaz tada bio, ipak sa ruske na američku kuću, on mi je mnogo pomogao oko toga i hvala još jednom Vladimiru. Eto, sad sam konačno imao band, da podržao sam, naravno, ja pokušavao da mu vratim na svakakav mogući način, sad sam bio u njihovom koncertu prvi put, Vladimir je stvarno super dečko. I možda to drugarstvo između Numenora i Klemurijana je stvarno prelepo da se vidi, i drugi bendovi bi trebali iz Srbije da uče kako bendovi iz Srbije mogu da se podržavaju međusobno. Ako me shvatite što hoću, a ne samo da se svađaju jedni drugima s micalnici, mada i za to postoji razlog. E sad, osim heavy metala, to je dobrim delom tačno za te informacije koje imaš. 90. godine, Milan Mladenović je preminuo već, EKV je bio jako popularan ovde. Beogradsko ste dete, odrastate u Beogradu, sećate se tada ogromnih političkih protesta koji su bili. Vi ste kao dete bili, politika je bila prisutna svuda. Ne u ovom obimu kao danas, na sasvim drugačiji način. Nažalost, tada su bili protesti koji nisu bili, dosta nasilnih protesta bilo. Onih protesta 96. 97. godine, i EKV se svuda emitovao. Nekako EKV u tom trenutku bio, Milan je preminuo, EKV muzika je stvarno sjajna, i da, EKV je meni ostao zapravo u jako lepom sećanju druga, muzika je stvarno, šta god vi mislili, šta su ti ljudi radili oko droge, to možda i jeste tačno, ali ne možda, nego jeste sigurno, ali opet nije možda za žabe tom najjači bend, ne samo u Srbiji za sve ove godine, nego i kulturološki gledano i u cijeloj bivšoj Jugoslaviji. Jer u Sloveniji, kasnije sam upoznao ljude koji dan danas slušaju EKV u Hrvatskoj i tako dalje, tako da bend imao dušu. A to odrastanje 90-ih na beogradskim ulicama, to je jako zanimljivo. Jer to je baš imao tu političku anegdotu iz koje jednostavno, verovatno sam tad ja ispoljio taj možda sklonost ka politici u tom periodu, kasnije na političkim naukama, bio što je opet promašaj u životu bio. Ne crn onako kao 202, od toga crnje nije moglo da bude, ali da sam otišao u Nemački da učim tada, ja bih već 20 godina bio u Nemačkoj. Ali nismo znali, jednostavno mislili smo, otac i ja smo mislili da, to je pravi fakultet, i odrastanje tada na ulicama je bilo drugačije, i to mnogi ljudi koji nisu bili u Beogradu ne mogu baš najbolje da shvate, jer mi smo imali jedno društvo koje je izlazilo i protesti su nonstop bili, policija je tukla ljude, bili ubistava tada, sećamo se. I imate 15 godina, izađete u KST, znamo da decu nismo da pustili u KST ispod 18 godina, jedva su me uveli. I to je bio 96. godine, najlepši možda taj trenutak, znači u KST u kada sam bio, ja sam imao 15 godina, to je bilo prepuno metalaca, pred Novu godinu, toliko je bilo da Novu godinu smo došli kući i slavili. Ali sledeći put me posle dve nedelje nisu pustili. Tako da, ali EKV se tada slušao, u svakom slučaju, naš, po meni, jako kvalitetan bend, i apsolutno mislim da je to okej, ako se kaže, jel te? A sa druge strane, što se tiče E-playa, zanimljiv mi je kao takav, tako da malo podseća Danilo Nikodonovski, tako sam ja saznao za E-play, je svirao u E-playu, a to je moj veliki drug iz detinjstva, i tako je sve krenulo. A inače, Danilo Nikodonovski, još jedan drug, Petar Mrvić i ja, mi smo bili drugovi, jel te, kao u tom periodu, i počeli smo se družimo za vreme bombardovanja. Možda u najgorim trenucima najveći prijateljstvo su nastajala, i onda se dugo družili, razmenjivali muziku. Pazite, imajte u vidu, Srbija pod sankcijama, pod bombama, mi razmenjujemo diskove, jako je teško, ba smo pričali međusobno sad. Užasno je to teško bilo doći od te muzike. Mi smo dolazili.
majka od našeg druga je stalno išla za Nemačku, odnosila na diskove. Moja tetka je slala diskove meni. Danilo išao u Grčku, kupovao, baš smo pričali tamo. Ja mislim, samo da se napravi emisija o tome, ovaj, na TV-u, kako smo... ali, kao deca nismo kasnili. Mesec, dva smo možda kasnili. Mesec, evo, ti se sećaš, po dve, tri godine se kasnilo dok dobiješ novi album Alice Cooper. Jel tako? A mi smo kao deca uspevali već za mesec, dva dana da dobijemo iz Nemačke, ne znam, novi album Summoninga, Empiriuma, Blind Guardian nismo ni čekali, to smo odmah dobijali, tako da ovaj, moja tetka je već bila dresirana da odmah kupuje i da šalje. Da li misliš da država Srbija dovoljno utiče na kulturu generalno i na umetnike pojedinačno? Jako teško pitanje, ali možda u ovom trenutku ekstremno lak odgovor, ne i ne. Znači, sve pare koje su, što se tiče kulture, one se zvanično usmeravaju ka kulturi, da se razumemo. Vi imate, usmerene su pare, ogromne novac je usmeren na 22. Ali šta? Kad nema program, ko je danas, kad kažete kao što nema roka, pa svi pomenu rock radio, razumete, a vi imate ogromne pare usmerene tamo gde treba da se, gde se dvojka je radio od mladih za mlade, a ne ljudi koji imaju 60 godina, prosek, ne znam, 60 godina, verovatno, u ovom trenutku. Tako da, isto tako, pare, novac se usmerava na kulturu, ali jednostavno vi tu stavite nekoga po političkoj dužnosti ili po drugoj, da bi ga, ono, ispoštovali ovaj, ili prijatelja, njemu završi taj nos i tu čoveka ne interesuje. Nije bitno da li je to upravnik zatvora ili upravnik neke kulturološke zajednice, njega ne interesuje jednostavno. Ne, samo je bitno da uzme tih, to su ogromni novci po 100.000 dinara plate. Čak i u nekim privatnim firmama da sam radio, ne možete vi doći, znači morate baš da, ono, ne zavrnete rukave, nego krvav je to posao da dođete od takvog novca. Da odmah budem, znači, ovaj, jasan. Ti ljudi ne rade ništa, dobijaju ogromno novac, njima je super, ali to su stvari pare namenjene kulturi. Nećemo doživeti, odmah da shvatim, nećemo mi nikad doživeti situaciju kao u Norveškoj da država finansira bendove i da od toga napravi brend kasnije, ili u Švedskoj. Te pare bi vam došao ovde neko i uzeo, jednostavno, aha, okej, okay, ako su i onda preko druge ruke, treći, mi bi dobili, ne znam, ovaj. Bez obzira što mi danas imamo ljude poput mene koji su ekstremno uspeli u inostranstvu, koji brendiraju ovu zemlju. Ne, taj novac će uzeti neko po drugačkoj političkoj osnovi, ali ova zemlja je u velikom ekonomskom problemu, političkom, ali i kulturno, i velikom zapećku u Evropi, što je opet zanimljivo, ipak mi, neko ko nas je došlo iz Srbije i uradilo nešto u inostranstvu. A ipak ako pogledamo Srbiju kao teški kulturni zapećak Evrope, znači ima kvalitetnih ljudi, oni odlaze iz Srbije i odlazit će u sledećih par meseci, par godina, vrlo brzo Srbija ostaje bez toga ništa, pa i kulture između ostalog, tako da, ali to je tako, tako kako jeste, istorija će kasnije ovaj, presuditi, ali verujem da se i slažeš oko toga. Apsolutno, ti si književnik i knjige, što država ne bi plasirala, recimo, ovaj, knjige da se izdaju i slično. Da se štampa država ovaj, knjige tvoje, nego zbirke pesama, nego ti moraš da tako, juriš sponzore i tako dalje. Znači, eto, ja finansiram numeru samo od sebe, bukvalno. Dobro, sad, znači, ali pogledajte, evo, kako država napravila ogroman problem. Umjesto da olakša bendovima, naši bendovi su kao popularni sad u ovom trenutku inostranstvu, i prodaje se to. On, carina je uhvatila u jednom trenutku toko nas leta i napravila haos. Blokirala je, mi smo poslali veliki broj diskova i majici, oni su uhvatili svima nam vratili, ne samo mene. Vladimir iz Klimurija, mislim da su vratili 15 paketa majici. Samo su blokirali i vratili, kaže vi od toga zarađujete. Da bi isto to uradili i pustili, samo posle mesec dana. Mislim, priča je apsurdna, totalno, nema smisla. I onda sad su pustili diskove i tako dalje, umjesto da država pomogne, ona ne da je odmogla, nego verovatno tu je, kasnije sam saznao, taj čovjek je pomislio da se obogati na carini, iz pošte su mi rekli ljudi, pošto eto imam takve veze pa mogu da saznam, ovaj, preko RTS-a neko je te pokušao znači, na tu priču da uzme novac, video je da to nije prošlo, rekli su mi ljudi iz pošte, to će trati mes dana, nemoguće jednostavno, i oni su jednostavno digli ruke od toga i samo napravili još veći haos. Ljudima su po 15-20 paketa, meni je 7 paketa vraćeno. I onda sam ponovo opet to morao da šaljem, novac je izgubljen i tako dalje, tako da to najbolje govori koliko je ovo društvo u krizi. Reci mi, Marko, da li je koronavirus uticao na tebe i na tvoj rad? Ne. Ja sam jedan od retkih koji je zapravo za vreme korone
ono, Hans i ja smo tad počeli baš da se redovno čujemo. Nismo imali šta da radimo, drugo, ovaj, preko Skype-a na svak, ono, imam časove nemačkog, pa sa Hansim, pa opet i piši knjigu. Tad smo napisali tekst za Imagination from the Other Side ploču i CD koje sad iza, mislim sad izašao, imamo već godinu dana. E, tad smo bili napisali taj tekst čuveni, kako su, da nismo imali šta da radimo, jel? I sa njim, sećam se i sa Nikolom smo iz Paradise Lost, i sa gomilom drugih bendova, i oni nisu imali ni ja, i kao, ajmo, šta, ono, slušali i radili intervju. Pisali muziku. Nadimak Despot, da li je to umetničko ime, Marko Miranović Despot, šta znači to Despot za tebe? Okay. Šta tebi lično znači? Meni ništa. Ali svima, zašto stoji Despot onda? Svime u Srbiji zovu Despot. U inostranstvu Marko. Mislim da je rođena majka na kraju me zvala Despot. Šta se desilo? Facebook je izašao i sad je bilo više nas koji smo se zvali Marko Miranović. Ja sam stavio Despot, imali ste one bendove pa su se zvali Lord, ovaj, pa Count ovaj, pa Graf von Dizeldorf. Ne, sad ja ću budem Graf, a ja ću budem Despot. Bila šala, ni na kraj pameti da će sad svi da me zovu Despot, otprilike. Tako da, ne znam, kasnije sam im u bukletima, se, nikad se ne potpisuje sa Despot. Uvek kao Marko, mislim to mi je čudno. A valjda zato što je bilo mnogo marka, pa me svi zovu Despot. E, tako je bilo lakše, ovaj, da... ima i ono vampir, ovaj, zbog tih tribina, verovatno. Ali kažem, kad odem u inostranstvo, niko me ne zove, kao tu ime čudno, Marko me svi zovu, tako da... I moj rođeni brat se zove Marko. A, tako da, pa Marko je ono univerzalno ime. De, ali Despot je onako super zvučalo, Despot, ono, kao ovi grofovi i grafovi, to je... Ali Despot, što je rekla Olga, jedan put kad sam gostao oko nje, pre nego što će raditi na Radio Beograd 200, ona je rekla, Despot zvuči malo zlo. Onako jeste titola, ali ima taj z... za jednog nasmijanog čoveka. Da, to je onako, ima taj prizvuk, onako zlo, a metal mora to onda onako ima. I onda nekako je to prošlo, jer ono, išlo uz mene.